Do kraja januara iduće godine počeće sa radom fabrika tekstila Tend Tekst iz Prijepolja, koja će otvoriti pogon u Beloj Palanci. Građevinski radovi su završeni. Predsednik opštine Goran Miljković kaže da je dobro što će opština kod prvog investitora uposliti 250 ljudi i zbog toga fabrika tekstilne industrije predstavlja najveći kapitalni projekat u poslednje dve decenije. Projekat koji smo nekako započeli zajednički kada je predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić posetio Belu Palanku, gde smo mi istakli dva goruća problema. Jedan je pre svega nezaposlenost i to je jedan najveći problem. Zbog toga je bitna realizacija ovog projekta, ne samo da kažemo kao infrastrukturni projekat, jer samo investicije u adaptaciju i opremanje celokupnog pogona je koštao preko 80 miliona dinara, već je vrlo bitno što će 250 ljudi, 250 porodica konačno da radi i žive od svog rada. Mi smo to krenuli sa realizacijom i dogovorom sa predstavnicima kompanije Trend Tekst negde početkom godine. Otkupili smo objekat propale fabrike FEMID u stečaju kao lokalna samouprava. Uz pomoć predsednika Aleksandra Vučića, Vlade Republike Srbije, dobili smo sredstva za adaptaciju tog pogona. Predsednik opštine Bela Palanka kaže da će fabrika Tend Tekst smanjiti nezaposlenost u opštini, ali da građani mogu da očekuju dolazak stranih investitora. Nastavit ćemo dalje sa privlačenjem investicije i sa nečim što je vrlo bitno za Belu Palanku, to je da prepolovimo broj nezaposlenih. Trenutno u Beloj Palanci ima na evidenciji oko 1700 ljudi. Naš cilj je da do kraja 2018. godine prepolovimo. Do kraja 2018. godine biće otvoreno još 500 radnih mesta i to će biti glavni pokretač privrednog razvoja opštine.